Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Mi smo se videli pre jako onako, kratkog vremena pred koncert u Beogradu. E sad, samo kratko da se osvrnemo na to, pošto smo se videli pre koncerta, sad utiske od tog koncerta za početak. Meni je bilo jako bitno da ljudi uživaju što se desilo onako stvarno u velikoj meri. Jedan od boljih koncerta u mom životu, a ima ih preko 500, tako da, wow, Beograd je bio stvarno i bendovi i drugari koji su bili support nama, svi su dobro zvučili, dobra razlas rasveta, ljudi raspoloženi, pun dom omladine kao nikad pre, tako da kažem, ono, juhu. Ali ovde ste ipak kući i ovo je vama domaća manifestacija. Kao domaćina nekog, moram da te pitam, gde je po tvojom mišljenju mesto Novosadskog koncerta godine na regionalnoj festivalskoj koncertnoj sceni? Znaš kako, festival postoji jako dugi niz godina, malo neko vreme ne ni radio to sve, međutim, od uvek je bio, smiješno je u Srbiji reći krem de la krem, ali ovo je najbolje što je moglo da se... Znači svaki bend žele da dođe na Spence, da svira na Berarovoj opremi, na razglasu tom, da dođe da ga začeka 7, 8, 9, 10 hiljada ljudi. Tako da mislim da je koncert godine, na primjer za bend Ritam Nerada i bendove 90. godina, jako visoko kotiran. I koliko se on menjao u toku ovih, koliko već, ne mogu ni da preračunam koliko godina, da li misliš da se nešto bitno promenilo i po izboru bendova, po načinu organizacije i po svemu? Velika je fama, non stop i stalno se spominja da se bendovi ponavljaju. Mi, prvenstveno muzičari, bi najviše volio da ima 300.000 novih bendova i da im se pruži šansa, ali opet fazon u svemu je da ljudi moraju da kupe kartu i da plate da dođe vamo, kako bi organizator mogao da isplati sve ono što plaće. Tako da jednostavno mislim da bi koncert godine bio super kad bi trajao 2 dana i kad bi moglo sve to da se ugura i stvarno da se urade ljudski. A izbori, šta je bilo novo? No, koncert godine nudi tim, znači uvek neki, kako kažem, znak da smo živi, da je scena živa, da je uvek sve grandiozno, lepo odrađeno, fino. Nudi uvek stalo neku perspektivu i neku pozitivnu misiju. I stavljali su uvek koncert godine u neku, recimo, političku konotaciju, malo je buntovnički nastrojen uvek bio. Da li misliš da je i dalje tako? 90-ih je bio, da, vrlo. Međutim, ove godine više, znaš, sve to nekako... smekšava. Pesnica više nije teška, niti oštra. Hoće li biti možda sledećih nekoliko godina? Ja ne znam, znaš šta, 90-ih nam bilo lako, jer smo znali sa protiv koga smo i sa kim smo, to jest protiv koga smo, a ovi danas su svi zakamuflirani, pa je teško ljudima. Ne, šalim se. Mislim da treba mnogo ozbiljnije. Mi to kad smo radili, bili smo jako ozbiljni u toj nameri, tome čemu smo pevali, slepo smo verovali u to što jeste, se pokazalo kao ispravno, međutim nismo bili spremni da snosimo posledice za to, jer su nas stvarno sakatili, ali iz toga smo se opet ponovo rodili, krenuli, tako da ljudska svest i volja je prejaka za njihove igrice. Mislim da si ti prava osoba koju treba pitati šta želiš rock'n'rollu u Srbiji u 2016. Želimo više medijskog prostora pod jedan, jer ovo je stvarno tužno. Mislim, 10.000 ljudi koji dođe pri tome da minimum televizije mogu da ispoštuju bilo kakvu rock'n'roll emisiju ili bilo kakvo događanje, je prevelik uspeh. Tako da ljudima i svima, posebno rockerima, preporučujem se i što bolje ideje, što bolje pesme, što bolje svirku, a ljudi, znači, jednostavno da misle svojim glavama i da slušaju i da vole ono što žele, ono je nešto im sistem nameće stalno. Hvala ti puno. Hvala vama. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.